učešće u žiriju na Zadrugu Vizi izazvalo mnogo pažnje, bilo je onako burno, dosta je bilo svađa, je bilo napeto u studiju i šta je ono značilo kad si Stefanu Kariću sve vreme poručivala da imao mnogo bolje devojke kraj sebe? Pa to je značilo. Nisam bila dvosmislena, bila sam jasna, a nije bilo napeto, bilo nam je super, mi smo se super proveli i imali smo jako loš zvuk, pola nismo čuli šta se tamo pričalo, pa smo možda zato i možda bili blagi, ali ispalo je na kraju onako kako treba. Bi mogla ti da odlučuješ koga bi izabrala kao pobednika, Lunu, Anabelu ili Gagija od njih troje? Nikoga ne zaslužuje, niko od njih ne zaslužuje uopšte pobedu. Nikakvu, ni plasman. Šta je onda značao ona navodna izvinjenja Anabelinu tokom za drugo? To morate pitati nju, nisam se ja njoj izvinila nego ona meni. Što naravno nisam prihvatila jer lažne izvinjenja ne prihvatam, tako da to je sa što imam da pričam o tu temu. Ne zanimaju me stvarno na ovoj prelepoj promociji moje divne pesme sa Đanijem. Stvarno nije mesto, čak ni ispod vrata o tome se priča, kamo li od... Bliži ste Zadruga 4, je li to znači da možemo da te očekujemo kao učesnika, spekuliše se da će svi biti... Milion evra i dalje. To sam htio da te pitam koja je... Cena i dalje ostaje milion evra. Isto, ispod toga ne ideš. Pa ne idem. Pitao sam te sad... Ali vredi. Pitao sam ti sad malo pre u grupu mi... Pa, jedan komentar moj je uzburkao celu Zadrugu, mislim da vredi milion evra. Pa posle ovoga možda i milijon i pa, ali ostaje milijon, zato što je bila korona, ljudi su u krizi, tako da milijon eura i ulazim sigurno. Pitao sam te sad i ovom grupom intervju kad je bilo za Sobinu saobraćajnu nesreću koja se dogodila. Pa rekao sam već, opet me isto neko pitao, čula sam, znam sve detalje, nije na meni da pričam, ljudi su tu povređeni. Pa je sve okej, pošto se nikom ne javlja, je sve u redu s njim? Pa ja bih prvo znala da nije u redu. Ja bih prvo znala da nije u redu. Sve je okej. U ostalo imate i menadžera Gorana Lečića Leku koji najbolje sve to zna. Ukrenite se i pitajte njega. On ima sve detalje. Imam i ja, ali nije na meni da pričam. Neukusno jer nije... Mislim, nisam komentator, niti sam novinar, niti sam deo Crne kronike, niti bilo šta bitno da su svi ljudi zdravi. E sad da su... Bitno je samo da niko nije u životnoj opasnosti, ako to je najvažnije. Kako u komentari? Ko je kriv i šta, to morate već da ispitate. Ne verujem da su ljudi pitali njega za neke moje stvari, tako da mislim da je glupo da i mene pitate, pogotovo na današnji dan. Moram još samo kratko na tu temu da se osvrnem. Kako komentarišaš to što je prokomentarisao da ne može da se uporediš sa njegovom novom devojkom Jelenom? Nije on rekao da ne mogu da se uporedim u smislu da je ne mogu kao nas. Kako si ti to shvatila? Bolje, ne, uopšte nisam shvatila tako, uopšte nije tako napisano. Napisano je njih dve ne može da se porede, one su jedinke samo za sebe. Mislim da je to, da, jedinke smo samo za sebe, ne možemo da se poredimo. Ja sam Kija Kockara, ona je njegova devojka.